Zadrugarka Miljana Kulić hitno je vraćena iz Turske, gde je otputovala, kako bi hirurškim putem smanjila želudac. Lekari su procenili kako Miljana Kulić u ovom momentu nije spremna za operaciju. Oni su pokušali da je izleče u Turskoj, a onda su joj rekli da je najbolje da se vrati u Srbiju, dok ne bude potpuno zdrava. Kako saznaje Informer, Kulićeva je dobila bronhitis zbog kog nije bila spremna za operaciju. Operacija želuca je ozbiljna intervencija, pa doktori nisu želeli reality zvezdu da uvode u totalnu anesteziju, dok ne utvrde da je potpuno zdrava. Miljana je prošla niz pregleda kada je došla u Tursku. Pregledali su je kardiolog, pulmolog, otoringolaringolor, anesteziolog. Ustanovljeno je da ima bronhitis i upalu uveta, te su odlučili da u ovom momentu nije spremna da ide pod nož, kaže izvor Informera blizak Kulićeva. Pozvali smo Miljanu, koja je potvrdila naše informacije. Ona nam je rekla da je veoma razovačarana što je morala da se vrati, ali poručuje da od operacije nije odustala. Prehladila sam se, dobila sam bronhitis, pa nisu mogli da me uvedu u anesteziju. Dobila sam upalu uva, imala sam temperaturu i doktori su rekli da se prvo izlečim, pa da onda dođem. Mnogo sam se razočarala, bila sam očajna kada su morala da se vratim, ali možda je tako i bolje. Najvažnije je da sve prođe kako treba kada se operišem, kaže Miljana za Informer. Ona otkriva da će se za jedno-dve nedelje vratiti u Tursku. Početkom jula idem ponovo tamo. Mislim da ću tada sve završiti. Ući ću u sljedeću sezonu. Sigurno ću skinuti bar 20 kg do septembra, a do nove godine ću biti kao milion dolara. Tada ću napraviti gala svadbu sa bebicom, poručuje Kulićeva.